Podcast. Jel ti imaš osjećaj da nas neko prati? Jednostavno, učinili smo videli moga druga. Evo da tamo se prigrije. Da. Primetli su. Drži ga, drži ga! Požuri! Stižemo ga, stižemo! Ojoj, brate. Ko je ovo, šta misliš? On je moj drug i misli da ima veze sa svim. Misliš da ima veze? Ima. A siguran da je on? Jesu. I onako si u bolje kondiciji. Šta? Pa možda se... Jesu se trza. A ne, vrlo, ne, on je 100% veta. Nije, nije, nije. Sad čekaj da proverim. Nije niko. Nije. To ti kažem, možda je se on samo šalio. Možda. Možda se šalio i samo pobjegao, mi pravimo... Odmah neku, nešto povezujemo, a nismo sigurni o to. Ene ga neco! Jesam ti rekao da on nije umešan u to. Aj, učinilo se. Pa eto ti. Ko zna ko je to bio? A ti odmah počinješ da kopčaš stvari, a nije tako bilo. Već počinjemo da haluciniramo. Da, postoji čika Don Carlo, ali... Sigurno nije nesumešan u to. Gdje su radili sve kako treba? Radili su. Gdje su te provadili? Mislim da sam to bio ja. Dobre, samo tako nastavim. Bitno je da ništa ne sumnje. A ispo da te pitam, jesi primio šta za večeru? Jesam. Šta imaš? To je tajna. Pa da probam. Kako je bila večera? Fenomenalno. Neco! Neco! Šta si spremio za doručak? Ne odaziva se. Pitam se šta je spremio. Mnogo sam glava. Moram da vidim.
tu? Ne znam šta je snu. Vidite kako je to lepo staklo, to je to snu. Lazo! Ne ga idite! Ali evo na ovo, treće djeme za redom koje je osvoja Viktorija. Uuuu! Petrova dominacija na startu, prva četiri djeme. Izgleda da ovo miriše na preokret. Ključi belovska teritorka. Jedva čekam gledati meč kada bude igrala Jelena protiv Venus Williams. Biće to težak meč. Hoću, ne čujem ništa od tebe! Nadja Petrova potpuno je dominirala, ona prva tri gema i druga samo jedan poen i povijek ti sada kako je to postao jedan Zarenka. Nadam se da će pobediti Azarenka, iako rezultat 4-3 za Petrovu, jer bit će lakše Jeleni. Nema boljeg sporta od tenisa. Ma kakav futbal? Jeste da svi muškarci vole futbal, ali moj omljeni sport je naravno tenis, jer veoma je zanimljiv. Šta je bilo sad? Šta se dereš na mene? Kažem ti, bolje je da gledam ovaj meč nego igraš tvoju igricu, ne znam koju već. Sad će ti ugasiti. Igrešak? E baš nećeš. E hoću. E nećeš. E hoću. E mati tvoj jas, ja sam goste! E ne bude... Ova... Pusti me! Jesi lud? Jesam, lud sam. Ali za tenisom. Jaka stvar. Uvijek se praviš kao da si neko je nešto. Ma šta sad ovaj počinješ? Šta sam ja kriv? Jesi, kriv si. Džaba je osu. Ma šta oglasiš? Šta da mi jesi? Jel misliš da si neko je nešto? Jesam. Dobro, idi, igraj svoju igricu. I... Idi, ajde, idi. Dobro. I računaj da mi više nisi, brat. On i njegov tenis. Uvijek je bio tako. Ajme, brođe meč. Kako se završio? Ali sad će igrati Jelena. Dok mi opušne meč. Ne malo na terasu da si. Opet ta kiša. Nisam ni primetio da pada od moje svađe slavno. I couldn't believe he was actually still standing. Is led away. One of the owners shows up and tells Chief Fowler that he was planning to ride them in a rodeo. Yeah, for up to 6 months. There was no excuse for the shape these animals were in. In fact, možda nisam trebao da se svađam sa njim. Kako ću sada da rešim misteriju sa čigadom Karlom? On je jako pametan, on je bio mozak. Mozak nas dvojice i pomoć njega sam rešavao sve ostalo. Možda bi ipak trebao da mu se izvijem.